Ale jedna stvar je specifičnosť zanimljiva na ovoj slici. Od malena sam bio šmeker. Pogledajte moju desnu ruku, gde se nalazi? Ja imam nešto ovdje crveno od spavanja, od ležanja, ali nema veze. Dobro jutro! Niste očekivali da će moj klip ovako da počne, jer tako, jer nikad ne počinje ovako moj klip, ali nema veze. Htio sam ovako da počne moj klip, samo da vam pokažem jednu stvar. Za vas, kako se to kaže, za vas koje zanimaju računari i sve to, ukoliko mislite da vam je kompjuter spor i da se sporo pale aplikacije i sve, nemojte odmah da krivite procesor, RAM, memoriju ili vašu grafičku. Dobro, to nije do grafičke, ali... Nego lepo i uzmite, zapitajte se koliko brz hard disk imate i obavezno kupite SSD. Juče sam kupio SSD za moj kompjuter, to je solid state drive, i moram da vam pokažem samo za koliko se pali kompjuter. I posle toga odmah krećemo klip. A, gledajte sad ovo. Znači, monitor je već upaljen, komp nije. Palim komp. A, da vidimo za koliko će moj kompjuter da se upali. To je to. Znači, bukvalno, ako hoću odmah da uđem u Google Chrome, Google Chrome je odmah spreman. A ovaj zvuk što čujete u pozadini, to je moj cooler koji je malo ispao iz ležišta, a mrzi me da ga podmažem užasno, tako da se uvijek tako čuje kad tek upalim kompjuter, ne znam zašto. Eto, to sam samo htio da vam pokažem koliko je SSD zapravo važan u kompjuteru i koliko ubrzava kompjuter. Ajde, pređemo u klipu. Hello and welcome to my kanal. Gledao sam sad par klipova od onog youtubera ko bi rekao, pa mi ušao intro, vrate, u glavu. Okej, za današnji video radimo drugi deo serijala koji sam već radio, to je sta će postati serijal pošto radim drugi deo, jel tako? Reakcija na stare, smešne, cringe slike. Radim treći deo ovog challenge-a ako ovaj klip dođe do... 400 lajkova. Ne, 500 lajkova. Zajebali ste me prošli put, najiskrenije da vam kažem. Snimio sam klip, kako se zove onaj najsmješniji Instagram komentari, gdje sam rekao ako klip dođe do 500 lajkova, računajući da neće doći, da ću snimiti kako zovem onog lika, i klip je došao do više od 700 lajkova. Tako da očekujte taj klip uskoro, morat ću da snimim da vas ne izneverim. Tako da i treći deo ovog snimka izlazi ako ovaj klip dođe do 500 lajkova, tako da ajmo zajedno da brojimo i da lajkujemo. A kad dođem do 1, vi lajkujte klip. 5, 4, 3, 2, 2, 1! Lajkujte klip, koliko se ne tardiram. Ok, odmah pređemo klip, znači neću se pravim fin da pokazujem neke slike koje nisu toliko ružne. Da li želite mene da vidite iz 2011. Evo mene iz 2011. Realno, nisam evo bio uvek ovako lep i zgodan. Nekad sam izgledao i ovako. Hvala ti pubertet, hvala ti. Ali molim vas, pogledajte ove šiškice. Imam jednu sliku sa ekskurzije koja izgleda ovako. Ja neću pokazati lice ovih devojaka, zašto otko znam da li žele da se vide uopšte u mojim klipovima. Ali jedna stvar je specifično zanimljiva na ovoj slici. Od malena sam bio šmeker. Pogledajte moju desnu ruku, gde se nalazi? Tu! A ova moja druga ruka je isto krenula na isto mesto, ali vidim njenu ruku koja sklanja u fazonu. Ne, beži. I zato ova ruka. Čaj se, naravno, uopšte nije tako ispala na slici, uopšte nisam hvatao devojke za dupe. Ili jesam. Ne, uopšte nisam to radio, nego ispala takva slika, znači meni je to toliko bilo smešno kad sam tad gledao. Ali komentari na ovoj slici. Ja li komentari su, desna ruka mi je nešto sumnjiva. Još ja li komentari su, meni ova leva devojka nešto sumnjiva. Ovo je jedna najjača slika koju sam ja ikad napravio, bukvalno. Okej, ovdje imamo sliku Marka Tešića na ekskurziji, gospodina koji ne zna ni on šta će sa šiškama i čeka da mu dođe alkoholno piće zvano Coca-Cola na sto. Gde mi je bre piće više? U fazonu sam, šta me slikaš majmune? Znači ova likuša, nemam pojma ko je ovo. Znači u fazonu, slikaj mene! Ok, to su ono baš dosta starije slike.
kojima su uvek slatko i smem, koliko su retardirane. Ajmo sad na neki malo novije. Ovo je bila faza mog života, pod jedan, kad sam se mnogo trudio da mi kosa bude savršena, iako nije bila i bila je odvratna. Pod dva, kad je retrika bila u fazonu i samo iPhone useri su mogli, znači iPhone korisnici su mogli da je imaju i to je bilo u fazonu, imaš retriku, cool si, pa sam ja skinuo na svoj Samsung retriku isto, ne znam nija kako, ja sam se tako slikao u fazonu, aha, cool sam, ne, bio sam retardiran, nisam bio cool. A dosta drugara oko mene u tom periodu mog života pričalo, bože na šta ličiš, kako se slikaš, a ja sam bio u fazonu, šta mi fali? Sad vidim šta mi fali. Fali mi mozak prvenstveno, aj daj. Ja moram se vratiti u prošlost opet, ja se izvinjam. Moja faca, moja kosa, oznojen od igranja očigledno. A izgledam skroz pijano, jel tako? A na stolu stoji Coca-Cola. Moj komentar od pre 7 godina. Neko je očigledno bi ostavio komentar, ali je očigledno obrisao profil pa nema tog komentara više. Vjerojatno je napisao kao ružan sam ispao ili ispala ili tako nešto. Nisi, čuti tu, vidi kakav sam ja, koda sam se napio. Možda sam se napio od guarane. Ovo je bilo 2011. Znači tad sam imao 13 godina. Skoro 14. Dobro, 13. A šta sam teo kažem, tad je bilo fazodno ako popiješ guaranu, ti si odrastao čovjek, tad se uopšte alkohol nije pominjao. Kakav alkohol, znači bože me sačuje, to je zabranjeno piće, bukvalno. Dok današnje generacije sa 13, 14 i 15 uveliko piju alkohol, uveliko se leše od alkohola i pijani budu po gradu, što je toliko odvratno, toliko retardirano, nemojte to raditi. Imamo moju sliku iz sa mature 2000, to jest sa mature 8. razreda 2013. Dobro, nisam ovdje bio toliko loš, ali sam bio ipak klinac, znači pogledajte me, molim vas. E, ali zacrto sam sebi godinu dana ranije kako ću da izgledam na maturi i ovako sam identično htio da izgledam i to sam ostvario i toliko sam bio srećan da je to nevjerovatno. Ali znači su mi ovi komentari na tim slikama, tešću lep si, tešću sladak si, tešću prelep si. A ja, znači, ne da nisam ni blizu lepote, valjda je to tad bio standard lepote pa su mi tako pričali. Pogledajte me sad bre, sad sam lep, ne tad. Nisam ja narcis, ja sam neki lepši cvet. Šalim se naravno. Okej, ovdje imam jednu mnogo cringe sliku. Evo je ovdje, znači, prvo, bio sam mršav ko stalak za infuziju, znači bukvalno. Drugo, gremlinska faca, znači ne znam šta mi je. A treće, ova tetovaža, znači cringe, znači fuj. Tad sam složio mnogo na tetovaže, hteo da imam pune ruke tetovaže i dalje donekle želim, ali ne crtam ih više po rukama ovako. Ovo mi je neka drugarica crtala po ruci, znači uzela je marker, znala je da volim tetovaže i tešću, ajde ti nacrtam tetovaže. I uzela je i crtala mi je po rukama tetovaže, a zapravo to nisu bile tetovaže, već krugovi ovako i ja sam se toliko tad ponosio na to, išao tako kroz školu. Ja sada vidim nekog klinca da ide tako, rekao bi mu, debilčino, šta radiš? Slušaj, meni su tad tako pričali drugari, a ja sam bio u fazonu, jedite govna. A dobro, realno sad kad pogledam na taj deo mog života, to je bila faza kroz koju sam ja prolazio. Neko prolazi ono kao kroz emo fazu, neko prolazi kroz ne znam nija kakvu fazu, neko kroz ovakvu fazu. To je pubertet, realno. I to je skroz normalno u tim godinama. Znači ne bi bilo normalno da se ja tako sad ponašam u ovim godinama, ali u tim godinama je skroz okej. Okej, to bi bilo to za ovaj video, a za sljedeći deo ovog serijala imam nešto specijalno spremljeno za vas, a to je verovatno da ću uzeti staru kutiju sa mojim dosta starim slikama, znači od kad sam bio beba i klinac, i to ću vam pokazivati. Znači to će biti urnebesno i klip će trajati fazno 10 minuta, tako da obavezno ostavite like da dođemo do 500 lajkova kako bismo snimili i taj klip. Hvala puno na gledanju, subscribeujte se na kanal ako već niste i uključite ono zvonce koje je najvažnije kako biste bili odmah obavešteni čim izbacim ovaj klip. Zapratite me na Instagramu ako već niste, a mi se...